ono što nismo ostvarili, a to je bilo prodaja zemljišta na lokaciji strelište, nije bilo zainteresovanih pravnih lica i fizičkih lica, to ćemo pokušati u 2018. da ostvarimo. Imamo planove da tamo uradimo i infrastrukturu, možda ovako gola ledina i nije bila atraktivna. Neki rashodi su podbacili, upravo kao što sam rekao, zbog nekih javnih nabavka koji nisu uspeli, zbog neke projektne dokumentacije koja nije dobro urađena, zbog nekih drugih administrativnih problema, ali uglavnom kada pogledate budžet, mi danas na računu imamo 330 miliona dinara. Naš budžet je više nego likvidan i više nego solventan i ulazimo u 2018. godinu, bez dugova, tako da mislim da će veliki deo sredstava, najmanje 2 miliona eura, biti prenešto u 2018. godini, a to je dobra osnova da ona bude finansijski dobra. Znači, budžet se dobro ostvaruje, ne bih rekao odlično, ali sasvim dobro, rashodi se ostvaruju malo manje nego što smo predvideli, imat ćemo rebalans budžeta koji će ispeglati sve te pozicije i bit ćemo spremni za novu godinu.